i aplikacije i to. Mislim, jeste dobar internet, jesu dobre aplikacije, ali da se iskoristi u pametne, u dobre svrhe. Šta je problem, na primer, ljudi iskorišćavaju to, na primer, sve se vrti oko droga, seks, prostitucije, i onda se pitamo situacija što je kod nas, mislim, dobro, ajde, u ceo svet je ta globalna ekonomska kriza, što kaže, ceo svet je utišao ne znam ja gde i ne piše se dobro uopšte, ali, šta se dešava, da posle svega, koliko je prošlo 20 i nešto godine, eto vidite, ukinuli su vojni rok, rasparčali Jugoslaviju, napravili koloniju, republiku, kako god da se nazove, razumiješ, kao periferija u Americi, razumiješ, jedno selo u Americi je veće od Srbije, republike sad, selo, znači bukvalno selo, razumiješ, tamo je velika površina. Broj 3, šta se dešava, omladina ne bavi se sportom, zapostavili zanate,